Ljubitelji cveća lepo vreme koriste kako bi zaštitili biljke od prvih mrazeva. Pripreme se sastoje u tome da biljke ne dočekaju prvi mraz, koji je često puta iznenađujući i dešava se i pre Mitrovdana. Mi presađujemo i ukorenjujemo biljke koje imaju veliku korenovu balu i jednostavno ih prebacujemo ili u saksije iz otvorene bašte ili u zatvoreni prostoru plastenik gde će da prezime. Nakon čišćenja lišća i odstranjivanja starih grana, biljka se unosi u adekvatan prostor. Čak i one otpornije poput hrizanteme iz bašte treba uneti u plastenik kako bi se cvet očuvao tokom zime. Od izmrzavanja se moraju sačuvati i lukovice gladiole, koje se vade iz bašte i čuvaju za prolećnu sadnju. A kada je pravo vreme za orezivanje ruža? Sada režemo toliko da nam ne smeta da možemo da radimo između njih i okolo njih. A znači smanjujemo vegetaciju do te mere da ako pada sneg, ne optereti grane i ne slome se. I to važi i za sve druge biljke. Mi čistimo to da bi mraz kao čistač uradio svoje, a mi sadržali ono što nam je dragoceno, što smo negovali celo leto. Ruže će se šareniti u vrtovima sve do prvih jačih mrazeva. Može, ovo se skida i ovo se, i ovo se skida. Znači, pupoljke ostavimo jer on će u novembru da cvetaju. Njima veliki mraz će da ošteti cvetove, a za sad su lepe. Dušica Marković iz Gračanice ima raznovrsno cveće, koje od kraja oktobra unosi u zaštićen prostor sa dovoljno svetlosti. U njenom vrtu je trenutno najviše kaktusa. Bilo je više sunčanih dana i onda odgovaraju mi, tako da su cvetili. Još se vidi poneki cvet, ima još malo, ali već je zahladnilo i već je gotovo. Već su promenili i boju. Sve što je hladnije, oni menjaju boju. Postaju svetlija boja zato što su pune vode tečnosti i onda od hladnoće se menja i boja na kaktus. Ima ove aloje i sad već nema. Sobno cveće nešto malo, neki kaktus, filadendron i tako, fikus, to je to. Ne držimo tako puno. Više ovo kaktuse i ove aloje. Kada je reč o cveću, optimalna sobna temperatura je 15 stepeni, s tim što ne treba preterivati sa zalivanjem jer ono ima dovoljno vlage, ali stručnjaci napominju da se mora voditi računa da prostorija u kojoj se drži tokom zime ima dovoljno svetlosti.